preko 350 miliona uloženo u infrastrukturu, ali i ono što nas očekuje u narednim periodima, kao što su ulica Crni Vrh u Kavaku, Grobljanska u romskom naselju, 46. divizija, ulica 8. septembar, ulica 10. imamo jedan sokak u Gnjilanu, sve to polako planski planiramo da u toku ove građevinske sezone završimo i da kasnije konstatujemo šta smo uradili, a da paralelno radimo projektnu dokumentaciju za projekat LID. Podsjetit ću vas da smo i tu potpisali 2,2 miliona evra koje trebamo projektno da opravdamo. Trenutno radimo na tome. Očekujem vrlo brzo potpisivanje ugovora za neke segmente tog velikog projekta, ali sam siguran da će taj projekat značajno da izmeni lice našeg grada zajedno sa našim budžetom za infrastrukturu. Ova građevinska sezona i ova koja će da usledi će biti jedna od najboljih, ja se nadam.